Mi smo se okupili oko ideje suverenizma. Suverenizam je ujedno ideja slobode. Mi najviše volimo svoje. Mi ne mrzimo nikoga, ali svoje najviše volimo. Najviše volimo svoju decu. Najviše volimo svoju porodicu. Najviše volimo svoju zemlju. Sa druge strane, mi smo otvoreni prema svetu. Mi smo za saradnju suverenih država. Mi samo ne želimo da se odreknemo našeg suvereniteta za koji su naši preci vekovima ginuli, za koji su dali svoje živote i da ga predamo nekim nacionalnim organizacijama kao što su Evropska unija, kao što je NATO, kao što je Svetska zdravstvena organizacija, da oni odlučuju naše ime. Mi u svom programu se zalažemo za suštinsku decentralizaciju. Znači, to je osnovna tema i program koji mi zastupamo da bi Srbiji bilo bolje. Jer ako se izvrši ta suštinska decentralizacija, ako se napravi ta vertikala koja svugde u svetu postoji, a ta vertikala znači republički nivo, okružni nivo, lokalni nivo i na kraju mesni nivo. Od 5. oktobra do danas imamo vlade koje uporno idu na tom putu, EU nema alternativu, mi moramo da se vratimo sebi. Ne da dajemo subvencije stranim investitorima, 10.000, 20, 50.000 evra po radnom mestu, nego da razvijamo domaću privredu. Da smanjimo poreze i doprinose, pošto od toga vam ide siva ekonomija. 30% ekonomije u Srbiji u sivoj zoni, zbog ogromnih poreza i doprinosa. Treba nam smanjena birokratija. Znate ko voli birokratiju? Ove globalne korporacije. A znate zašto? Pa porodične firme nemaju kapacitet da zaposle gomile pravnika i kakvi koji će sedeti naokolo i koji će rešavati sve te birokratske probleme, a oni imaju. Pa kad imate veliku birokratiju, onda pati porodična firma, pati porodično gazdinstvo, jer oni ne mogu da odgovore toliko birokratiji. A velika korporacija trlja ruke pošto joj se čisti prostor. Nama treba podrška domaćoj poljoprivredi, domaćim gazdinstvima. Ne da mi dolazi nemački tenis i da uči srpskog seljaka kako se gaje svinje. Znači, mi smo do takvog apsurda došli.